Knjaževac smo otišli sa jednom jedinom genijalnom idejom. Postavili smo pitanje našim učesnicima šta bi uradili da dobiju $1.000.000. Ali, postojali su neki mali trikovi. Način na koji bi morali da potroše $1.000.000 morao je da bude vezan za neke određene kriterijume koje smo im mi postavili. Mi u stvari nismo želeli da im otkrivamo ništa, samo smo želeli da ih kroz tu ideju provučemo kroz ciljeve održivog razvoja. Ja sam Mladen Šljivović i ja vodim današnju radionicu. Ovoga puta pred učesnike stavili smo jedan poseban zadatak koji je inspirisan jednim mojim omiljenim filmom, to su Brewsterovi milioni. U tom filmu Brewster dobija $30 miliona i zadatak da ih potroši za manje od 30 dana. Mi smo učesnicima stavili jedan sličan zadatak. Oni imaju da potroše $1.000.000, ali tako da naprave najveću korist za svoju grad. Kako smo to povezali sa ciljevima održivog razvoja, to će nam oni pokazati i vidjet ćemo koliko su oni kreativni u svojim rešenjima. Ja sam Jovana Cvetković, idem u tehničku školu, završila sam 2. godinu, smer komercijalista i omiljeno mesto u Knjaževcu mi je bazen, tu inače ću uglavnom provodim svoje vreme. Ja sam Jana Milosavljević, idem u tehničku školu Knjaževac, završila sam 2. godinu i omiljeno mesto u Knjaževcu mi je deo kod Dom kulture, to jest kod Drvenog mosta. Ja sam Marija Milošević iz tehničke škole, završila sam 2. godinu komercijalista i moje omiljeno mesto u Knjaževcu jeste kafić Info gde provodim vreme sa svojim društvom. Ja sam Ljubica Šišić, završila sam 2. razred tehničke škole komercijalista i moje omiljeno mesto u Knjaževcu je Banjica. Ja sam Viktorija Ilić, ove godine sam završila tehničku školu u Knjaževcu i omiljeno mesto u Knjaževcu mi je naravno bazen, a ovako za uveče neki noćni klub. Ja sam Jovana Stanković i ove godine sam završila tehničku školu u Knjaževcu i upisala sam pedagogiju u Nišu. Moje omiljeno mesto u Knjaževcu je Gurgusovačka kula. Ja sam Jovana Nikolić, ove godine sam završila tehničku školu u Knjaževcu, upisala sam višu tehničku školu u Nišu. Moje omiljeno mesto u Knjaževcu je šetalište i ceo centar. Mi smo došli
došli na ideju da osnujemo neku ustanovu za pse lutalice, gde može da neko brine o njima, da ne gladuju, ne budu žedni, a pritom da ne smetaju ljudima. A usput organizovali bismo i neku ustanovu, odnosno kao neku fabriku za granule i pritom taj novac koji zaradimo na granulama uložimo u taj prostor za pse i tako ih izdržavamo. Naša ideja je bila da proširimo jedan deo grada. Taj deo grada ide uz reku i dosta je prostran, ali je neiskorišćen. Kada bi se raščistio taj prostor, to su uglavnom neke njive ili je zaraslo travom, ali kada bi se raščistilo da se naprave neki tereni, taj prostor se nadovezuje na gradski kej, pa dobili bismo dužinu, mogli bismo da biciklističku stazu napravimo, sa leve strane bi mogli da budu neki tereni, naprimjer za odbojku, za rukomet i tako dalje. Takođe bi mogli da napravimo neki kao mini plato, možda neki kafić, u principu nešto, neki prostor gde bismo mogli da održavamo neki koncerte od kojih smo mogli da zarađujemo i tako održavamo sve to. To je naša ideja. Naša ideja bila je da otvorimo jedan reciklažni centar u sklopu kojeg ćemo moći da održavamo razne ture gde bi deca mogla da čiste grad i okolinu generalno Knjaževca, zato što mi imamo puno divljih deponija i takođe bismo postavili kontejnere za reciklažu u školama i generalno po gradu. a što su saznali na kraju radionice, jeste da su naši ciljevi u stvari bili okrenuti borbi protiv siromaštva, većoj zapošljenosti mladih i inovacijama. Dakle, upravo ciljevima održivog razvoja. Sve njihove ideje, da bi bile prihvaćene, da bi bile priznate, morale su da ispune ove kriterijume. I u stvari dok su oni razmišljali o tome, dok su projektovali svoje ideje i svoje fenomenalne koje smo uspeli da čujemo danas, oni su se u stvari upoznavali, a da to nisu ni znali, sa ciljevima održivog razvoja.